E, ti meni pričaš, ja sam bio nekoliko puta čovječe u labirintu. Nemaš pojma. I bio sam danima, zato što jedan jedini postoji. Nije tačno, labirint ima više izlaza. Čekaj, čovječe, hoćeš da mi kažeš? Labirint samo jedan. Labirint je samo jedan, ali labirint ne znam uopšte šta je. Uopšte ne znam šta pričaš ti, čovječe. Dragi naši, dobar dan i dobroši još u jedan naš podcast. Moje ime je Boki. Njegovo ime je Zofija, moje ime je Oki. Da, kao što znate, sva prethodna videa, ovaj današnji i ona u buduće koja ćete gledati, će uvek biti na ovoj adresi ovde. A ako hoćete da nas zapratite, uvek ovde vidite. Tako je, ovde zvonce. To je to. Tako je. I da počnemo naš podcast sa gledanjem novog videa i da vidimo prvo pitanje i jedino za vas. Ajde. Jedno pitanje za vas, šta je to labirint? Anice, hvala na pitanju. Ne znači, šta je to labirint? Labirint se kaže. Ne, labirint. Labirint! To imaju razlike. Razlika je u labirint i labirint. Ja znam da labirint je samo jedan put do cilja, to znaš. Nije, labirint je više izlaz cilja. A labirint je samo jedan put. E, ti meni pričaš, ja sam bio nekoliko puta čovječe u labirintu. Nemaš pojma. I bio sam danima, zato što je jedan jedini postoji. Nije tačno, labirint ima više izlaza. Čekaj, čovječe, hoćeš da mi kažeš? Labirint samo jedan. Labirint je samo jedan, ali labirint ne znam uopšte šta je. Uopšte ne znam šta pričaš ti, čovječe. U labirintu postoji samo jedan način. Labirint, čuj labirint. Labirint, stvarno postoji. Pa znam da postoji, ali nije to to. Ovo su pitali labirint. Dobro, ajde da vidimo šta kao drugari. Ajde. Da malo mi svime spavljamo. Ajde, okej, ne vezi. Labirint je kad možeš da nađeš put do svoje kuće. Ili do vrata, pa možeš da osjetaš da tvoja kuća. To kad se izgubiš, možeš da nađeš prolaz. Ne izrađeš. Ti je stalan koji možda pođeš, a ima blokim tela. Ako ne uspješ za ove plašte zmijavu. E da. To je negdje da je kao ovako. Tu se prolaziš ako si negdje, ako si ovako apartno zima negdje, to ne, ono zima. I u nekoj agrionici, ono tu bilo gde, samo gde zabav. Pa vidite kada nešto prelaziš. Pa vidite kada ovako imaš trogove, ali imaš ovako ideš uz. I onda, kada ideš ovamo, onda kad dođeš do poslednjeg, onda taj samo čoša se roli. Asto, vro, taj jedan čošek. I oni su upali u čošak. Ali kad imaš troglove i onda imaš jedan čošak, kad nemaš, kad dođeš do izlaza, onda nema nijedan izlaz više nigde. E, ajde ovako, pronađi ti molim te na internetu, sigurno da postoje labirint. Evo ja sam pronašao u knjizi dok smo mi ovo sve gledali. Labirint ima jedan put koji vodi od ulaza do središta i nema graničenja, znači nema razgranjivanja. Nikako. Evo ti nađi. Kakav labirint? Ajde, evo ti. Ali ja hoćeš da vidiš kako izgleda labirint. Ajde. Evo. Labirint. Ne, labirint. Kucam labirint. Evo, vidiš. To je labirint. Jedan od labirinta. Viš koliko ima nekih različitih puteva. Ovo je labirint. Nemoj, pusti labirint, što je dosadan s labirintom. Ljudi su pitali za labirint. Ej, čekaj, zovem me Veveric. Ajde, pa neće vrić. Dosadio si s tim labirintom. Ajde. Zdravo, Veco Veverico. Ali se čujemo, Veco. Zdravo, živo, Bokiša i Okiša. Zdravo. A di je Pirke? On se izgubio u jednom labirintu. Jao. Nije labirintu, izgubio se u labirintu. Boki je dosadno stalno neki labirint. Nas je pitala, kako se zove? Anica. Anica nas je pitala šta je to labirint. Dobro, drugari. Evo odgovora. Labirint je kao poseban put gdje imaš puno staza i hodnika, a ponekad je teško znati kojim putem ići. To može biti kao igra gdje trebaš pronaći pravi put kroz različite prolaze i okuke.
Dobro. Definisani, jasno. Jasno, da. Definisani labirint. Hvala ti, Veco. Hvala, Veco, čao. Zdravo. Eto, vidiš. Jel pričao o labirintu ili o labirintu? O labirintu, kakav labirint, nemoj da izmišljaš. A čovječ, to ti je... Ne izmišlja, postoji. Nije, evo ti sad da poznaš da vidiš šande labirint, sad će se minja. Ajde, ukucaj, ajde. Evo, vidiš, ovo ti je takav jedan. Pa samo se predstavim, vidiš, ovo je sad drugačiji labirint. A vidiš, ovo je, aha, a vidiš, a sad ću da ti pokažem još jednu... Labirint! Ovo je ekstra film, čak za decu, stalo, zove se... To je fenomenalan film. David Bowie. Nije David Bowie, bre, ovo je film labirintu. I tu su oni, ima nešto, ja sam gledao fenomenalan film. Oni moraju da nešto beže kroz iz labirinta. Znam, bre, zove se labirint. Dosadan je čovek, neću više s njim da se družim. Ali mi se vidimo u sledećoj emisiji podcasta. Ajde! Ćao! Pazi da se izgubiš u labirintu. Da ću...